Ovo su radovi koji rešavaju obalu Nišave, ali će rešavati i samo korito Nišave. Vidite da je jedan deo kamena i zemlje ostao u koritu, a ovo će sve biti očišćeno. Nadamo se i ovo tu. A pogledajte koliko tu ima kamena i zemlje, da se još skloni odavde. Nije lako. Ovde je Nišava sužena. Pogledajte tamo koliko je široka. A pogledajte ovde. Idemo na drugu stranu. Ovo je druga strana. Leve obale Nišave. To će sve biti sanirano. Ne znam da li će Nišava biti. Čisti se polako i sa ove strane leva obala Nišave. Nastavak snimka. Ovo je desna obala i ovde ima kamenja koje treba se čisti. Ova desna strana je takođe skoro očišćena. Sad se ovaj nasip pojačava sa ove strane. Sam video malo prije. Evo, dotle je stigla ova kamena ograda. Kamena kosina, ko zna kako se zove. Nišava u daljem toku vijuga na nekoliko mesta i to je opasno, može da potkopava sa strane. Ali postoje stručnjaci koji znaju. Evo, to je to.